je dečija nedelja je kad deca imaju sva prava da rade. Šta rade? Pa mogu svašta da rade. Da. Da. Pa mogu da rade, na primjer, mogu stalno da se igraju, da se crtaju i da rade sve šta hoće. Dečija nedelja je kad se sva deca raduju, idemo tako u provod, igramo se, pišemo, crtamo, radujemo se i tako idemo napolje i crtamo malo i onda malo možemo da radimo šta hoćemo i onda malo budemo kući i tako. Pa naučili smo da pišemo, crtamo i da bojimo, pravilno i tako sve nešto, pomalo. U toku je dečija nedelja, recite nam, Vrtić Petar Pan je uz aktivno učešće, šta danas radite i kakvi su planovi za dalje? Tradicionalno se znači obeležava svake godine dečija nedelja, prva nedelja oktobra, to je ove godine od 6. do 10. Danas nam je u planu i hvala Bogu vreme nas je poslužilo, izašli smo, kao što smo juče i najavili, da crtamo po asfaltu, obično smo u centru grada, evo to se i odvija, snimili ste i decu, tako da oni su veseli, srećni, što je i poenta u stvari same nedelje. Inače je kod nas svaka nedelja, svaki mesec je takav, s tim što je ove nedelje to samo malo više naglašeno, prosto eto, da se zna da je dečija nedelja. Da vas čeka do kraja nedelje još? Sutra imamo, znači, sportski dan, kros u parku, isto ako nas vreme posluži, to ćemo da odradimo sa decom. Ukoliko ne, znači u sali naših vrtića ćemo da obavljamo te neke sportske aktivnosti i takmičenja. Popodne imamo priredbu povodom dana ustanove, jer u okviru ove nedelje nama je uvek i dan naše ustanove, predškolske ustanove čeka Jova Zmaj, tako da priredba je u 16 časova, iz Petra Pana učestvuje pripremna grupa sa koreografijom i srednja grupa sa dramatizacijom. Četvrtak znači imamo žurku i modnu reviju, a za petak imamo posetu, planiranu posetu drugim vrtićima, znači druženje sa decom iz drugih vrtića. Nadamo se zaista vreme da će da posluži da sve to eto obavimo i da deca budu i dalje vesele i srećne do kraja nedelje. Danas smo izveli decu da crtaju kredama na asfaltu, sutra ćemo u vrtiću da imamo modnu reviju i predškolska grupa popodne održat će zajedničku priredbu povodom dečije nedelje. Imaćemo druženje sa decom iz drugih vrtića i sportske aktivnosti. Revija, frizura neka? Revija, frizura i modna revija je sutra u vrtiću. Kaži, kako se zoveš? Petar Milošević. Šta si ti nacrtao? Brod i zmiju. Rakić i ja i Nikola crtamo prugu. Jednu prugu. I posle voz. Da. I posle voz i napravili smo i kućicu. Posle ćemo voz sa vagonima. I čoveka. I tako. A šta ti crtaš? Čoveka. Kako se zoveš? Vasa. A šta si ti crtao? Ja crtam kuću.
crtam Teodora. Kućicu. Anastasija. Kuću. Kuću. Nina. Žapčići. A vrtić nam se zove Naša radost. I mi hoćemo da pošaljemo celoj deci sveta. Ne, nego te slike što smo nacrtali. Ja sam nacrtao balone u obliku srca, mislim, svi na moji drugari i Nikola. Ovo je voda, ovo je zmija. Može se da snimaš šta smo nacrtali? Šta ste nacrtali? Srce i travu i ovaj cvet. Super.